Stani! Neću! Ma uhvatit ću te ja! Nećeš! Šta si rekla? Lepsi. Ti si još lepša. Šta je bilo? Anđela, šta je bilo? Zašto uvijek moramo da se razvijemo? A to tebe muči. Želim da više vremena provodim s tobom. Polako. Doći će vreme kad ćemo više vremena provoditi zajedno. Da. Koliko je sati? 3, što? Moram da krenem. Zar već? Da, moram samo u kupovinu. Hajde, spratit ću te. Šta to gledaš, Dragan? Pa ovo je nečuveno! Gledam tvog sina! Što ga gledaš? Dođi da vidiš. Šta je opet napravio? Ništa posebno, samo držam prljavu devojku za ruku. Ne možeš tako da pričaš. Jel? A zašto? Pod jedan, ne poznaješ je. Ne poznajem je, ali... Ali? Ona nije prljava. Otkud znaš? Otkud znam? Jelena, molim te, pogledaj decu. Znaš ti ne može da bude sa njom? Zašto? Ona je ciganka! Pa? Šta je sad trebalo? Mene familija moja dosudi zato što sam ja oženio plavušu. A znaš da su svi kod mene... Uzimali crnke, znam. Ali to nije isto. Kako nije? Ti imaš plavu kosu, a ona samo malo tamni ten. I smrdi! S tom čovjek ne može da razgovara. On je odrastao čovjek. On može da voli. Mama, zar nije bolje da kupimo ovo? Pa zašto? Šta će nam to kupiti? Pa došli su ti tetke iz Nemačke. Pa dobro, i? Pa znaš da vole da pojedu malo više. O, dobar dan. Dobar dan. Jovan, drago mi je. Kristina. Mama, ovo je Jovan, znaš, pričala sam ti o njemu. Aha. Pomoći ću vam. Šta ti toliko svetlo? Zakupili smo diskoteku za Srpsku Novu godinu. Slavimo. Vidim i vi slavite. Da, da i mi. Možda bi negdje zajedno slavimo. A, hvala što si nam pomogao, Žuri. Ej, kad sam ja bio mali kod ti, ja sam unosio grančicu. Pa zašto sad ne unosiš? Pa zato što se ti rodio i ukrao mi dužnost. Zamolio bih sve goste da ustanu da zapalimo sveću. Hvala, možete da sednete. Živio, šta god je još. Halo, Nikola, jel ideš na žurku večeras? Da, evo sad sam ostao. A, bit će ludnica. Vidimo se večeras, sam sam tu, da li ideš ona. Ajde,
Halo, Anđela, gde si? Evo me kući, što? Kakva je to buka? Počelo je veselje, jeli? Da, slavimo slavu. Slavu? Kakvu slavu? Vasilica, to je naša slava. Dobro. Nisam znao, nikada mi nisi pomenula. Hoćeš li moći da se iskradeš na kratko? Jovane, vidi, kada je naša slava, po našim običajima, ne smemo da izlazimo iz kuće. Kako to? Pa eto tako, takav je običaj, šta da radim. Možeš li makar na 2 minuta? Ne, ne mogu, izvini. Vidimo se. U redu, u redu. Čujemo se. Hajde, Jovana, digamo basalije. Daj bre, da čijemo manije, da te voli zvala bi. Jeste da te voli zvala bi, to na tebe ne voli. Ustani bre, osvrni se oko sebe, ima lepši, bolji, šta ti je? Hajde, nova godina je. Idemo bre, živjeli. Halo. Jovane. Anđela, ti si? Da, da, krenula sam kod tebe. Stvarno? Uspela sam da se skradam. Niko me nije video. Nisam verovao da ćeš pozvati. Evo, evo, krećem. Gde ćeš, čoveče? Idem, čekam Anđela, moram. Stvarno? Ideš da se nađeš sa njom, a nas ostaneš? Ma, da. Vidimo se, vidimo se.